Ja bi monodramu, jec. Ja s glupim ljudima ne mogu. Jec, to mene ništa ovo ne radi. To sam cirkulio. Zna je on. Ja znam onaj šampon kad se popije od drvo da se... Gdje sam? Gdje si? Pa da. Ja znam kad šampon popiješ, a stal kad se očešeš, digne se. Halo. Kako ništa, Jacksone? Pa nije to kao Kamagra i Viagra, bre. Poraslo kule! Izvadio Jackson penis. Izvadio Jackson penis. Evo nek ti kažem. Šta je izvadio? Penis. Ne zezaj me. I nije mu se digao. Šta je izvadio penis? Jackson ovde predamno. Jeli, ozbiljno. Marko, skroz izvadio. Ja sam popio, brate. Skroz izvadio. To ne deluje tako. Marko, skroz izvadio penis. Jel skroz izvadio penis? Skroz, Macio, mi ne veruš. Ne, to deluje, ja mislim, na...